Dobro jutro. Želim vam Lidl super jutro. 8 sati 3 minuta, 9. februar, čovjek koji je došao na vreme, neverovatno je odgostio sve popularniji u posljednjih nekoliko godina. Stand up osvaja srca mnogih, a naš današnji gost upravo je jedan od onih najupečatljivijih komičara na našoj stand up sceni. Gost Lidl super jutra je Srđan Olman i sa njim pričamo o njegovom početku, pripremi, nastupu, interakciji s publikom, ali i o tome šta je za njega stand up, odakle crpi inspiracije za svoje nastupe i kako se osjeća kad ustane u 7, pošto kroz ono što sam gledao 7 ti je nešto baš smrtno u životu. Hvala, dobro došao. Jeste, bolje te našao, hvala ti na pozivu, jako ti je lepo ovdje, prijatno. Hvala. Uvijek sam tvrdio, znaš kada ljudi kažu mrzovoljan sam kad se probudim, treba mi pola sata mojeg da popijem kafu i te priče. Ja sam uvijek bio, ne, ja sam baš dobar, ja se probudim, funkcionišem, ali to je zašto se ja budim u 10. Znaš, okay, i sad kad sam se probudio u 10 do 7, sam shvatio zašto su ljudi mrzovoljni. Ali imaš ono, budiš se u 10, ali se probudio u 10 do 7, verovatno ti nešto tu. Ta desetka, znači da, 10 pisa. Je moralo da bude. Da, ja moram nešto kažem, a kažem nešto smešno, znaš. Ili imaš taj problem? Evo, kako ne. Čim te vide, dobro. Da. Pre stand-upa si se bavio novinarstvom. Kako si, kako si? Evo, dobro sam, usto sam rano. Da, bavio se novinarstvom, čak sam i na radiju radio. Baš me podsjeća ovo sad na taj bivši posao. Znači, kad sedem ovako za mikrofon, setim se, nema plate. To me seća na te dane. Pa u principu da. To je to. Dobro došao nazad. Ne? To je, ali volim i radio, volim i televiziju. Tako da čak i sada kada ima moj drugar drži jedan, mogu da kažem, lovalova.rs, online radio. Mi nismo uopšte kompleks. Online radio lovalova.rs i kada god u decembru odem u Suboticu, kad se vratim malo za praznike, onda upadnem kod mog drugara pa malo radim sa njim. Ova cijela ta ekipa, tako da i on. Zajtijevci. Zajtijevci. Volim da odradim i sad malo na radiju. E, dobro, čim se bavio, šta novinarstvo, ko je? Si bio opšti novinar, sport, Pa počeo sam. Iza brave. Pazi, ovo još nikome nisam rekao. Pošto se, bukvalno se nisam setio da sad nisi rekao. Sport. Studirao sam novinarstvo na privatnom faksu. I prvi moj neki kao angažman je bio u subotičkim novinama da pratim sport. Spartak, Subotica, da, to. ŽFK, ženski fudbalski klub Spartak koji je sad u Ligi šampiona. Da, to je Barcelona naša. Tako je, naša Barca, tako je. I tu sam ja bio, tu sam izveštavao nešto malo za novine i onda sam otišao na televiziju, na praksu, pošto je moj urednik sa mnom studirao, pa je rekao ajde kao kod nas i počeo tu praksu i boga mi, tu sam radio praksu jednu godinu dana. Praksa znači bez para. A onda sam počeo da radim, onda su me zaposlili, u fazonu nisi više na praksi, sad radiš, ali opet bez para. I onda sam tamo ostao 8 godina ukupno na televiziji. 8 godina? Da. Dobro, a šta te odgnalo od televizije? Izgled? Znaš kao da? Da, nije im se sviđala moja faca. Pa znaš šta? Besmisao, eto to me. Okej, kinta, jeste i kinta, naravno, jel kao... Kakav besmisao, izvini? Lokalna televizija, čemu to više služi? Zašto radi? Znaš kao, praviš neki prilog, ideš, cimaš se, izjave, ajmo, želim da to bude dobro, i onda ti to pustiš na lokalnoj televiziji i vide 4 babe koje gledaju tu lokalnu televiziju. A jedna od tih 4 tvoja? Da, a ove druge 2 su slepe. A ovo je nagluvali drugarica, pa je kao prati, dobro, razumite. I onda je to baš kao, zašto, šta radim ja, znaš, kao, zbog čega ovo. I onda mi je, to je prvo, to je bila prva stvar, a druga, ja sam već dogurao do urednika. Dakle, bio sam vikend urednik, imao sam svoje emisije. Čime se bavio? Sportom? Ne, zabavna emisija, Olman Show. Pazi, dolazili su mi Kilibarda, Kičić, Ivan Ivanović, ne znam sad, Subotičani, Đula Mešter, Gabor Sagmajster i ekipa. Da, istoričari. To, ali bila zabavna emisija. To sam radio mimo onoga što sam bio u informativi. Dobro, znaš, prepodne, da. Znači, prepodne ti je ovo, popodne ti je emisija i to sam radio iz svoje duše. Bili su u fazonu, možeš,
nema dodatnih para. Ako ti želiš to da izbaciš iz sebe, da radiš, radi. Što mi je to poznato nešto? Da, da, da. Majke. Tako da su to... Ne znam kako je sad u medijima. Ovaj... Isto, možeš, ali nema dodatnih para. To ti je to. Možeš ako hoćeš i ako se snađeš da, da rešiš o... To kao reši ti sebi sponzore ili šta hoćeš. Ali mislim da je to... Ali vidi, sve je to sudbina. Znaš kao, voda nađe svoj put. Tako da ja sam kreativno... Čekaj, pri tome si i mudan. Molim? Pri tome sam i... Mudar. Mudar, kao voda, voda nađe svoj put. Pa. Poslušajte, ovo imate što ostao da naučite od Srđana Omana. Jutro sam pročitao, pa moram da iskoristim. Ja, imaš devojku? A sad ne. A? Ne. Ne, nije ti pevala, moj dečko je Olman. A, da, bilo je toga. Jeste, bilo je toga. Da, dobro, dobro. Da, da, dobro, i kako si se prešao to uopšte? Kako si... Od, pozdrav za Dubaji. Ko mi je u Dubaju? Idem u Dubaji 8. i 9. Majke mi. Mart sam u Dubaju i u Abu Dhabiju nastupam. Bravo, za tamo naš ili za... Za naš, za šejke. Za šejke. Viga, kao sve isto. Naš, i sluša nas i viče bravo, sve. Bravo, majste. E, tu, znači, ček, sad ćemo snimimo. Recimo da mi Leželjku upored sad ću vas evo, stižem. Evo, evo, sekund, sad ćemo mi to da snimimo. Da snimimo kumu, samo jedan klipić, brzo ćemo mi to. Kume, i kod nas je sve isto, imamo poruku za tebe. Brate, stižem ti 8. i 9. mart, sačuvaj mi Leželjku, dakle nastupam uveče, a sunčamo se tokom dana. Eto, tako kume, da sad radimo. A, dobro, kako se prešlo to, i kako si uopšte počeo da, kako, jel ti, kol te neko nagovaro, šta, kao ti si smešan, aj radiš stand-up? Jes malo, jes, vidi, ja sam se bavio, išao sam na dramsku sekciju. Opa, ti da. Možda budeš i glumac? Da, igrao sam u predstavama. Mislim, to mi je bila ljubav. Ono, kod mog drugara Vladimira Grbića, sjajnog glumca. Čekaj, to nije odbojkaš? Nije, ali svi ga mešaju sa tim. Prvo, kad ukucaš na Google Vladimir Grbić, izađi ti odbojkaš. Ne, dosta sam glupo pitanje postavio, htio sam da se našalim, ali dobro. Ali jeste, mislim, uglavnom ga to svi pitaju. Mada nismo tu da pričamo sada o Vladi Grbiću. Da, nego, Srđanu Olmanu. Ne, ne, sjajni Vlado, išao sam kod njega na dramsku. Ono, radili smo neke predstave, stvarno sam uživao u tome i ja sam često vodio, znaš, ono, manifestacije Dan grada, kosidba žita i te stvari i onda kao ja radim... Za kosidbu žita sam čuo da je baš onako da. Eksplozija. E, to je sjajno, to je sjajno. A stvarno ta kosidba žita je vrhunska, ima jako dobre klope, to sam baš volao da radim. U svakom slučaju... To sam radio i uvijek sam volao nešto da ubacujem neke svoje fore, znaš. I pa je sad ovo, evo jedna priča. Palićki filmski festival na Paliću, što je čudno, nije ništa čudno što je na Paliću. I svako leto se održava i moj drugar Vladimir Grbić je to uvijek vodio. I sad tu dolaze, ne znam, Mira Banjac i ekipa. I on tu vodi program, a ja sam tu kao novinar. I uvijek sam, gledao sam njega kako on to vodi i rekao... Kako bih ja ovo volao da vodim, ja bih bacio foru. I sad ja ga slušam rekao, kako bih ja to ubacio foru. Znaš, legnem da spavam uveče i razmišljam, kao ja vodim taj festival na toj letnjoj pozornici, a i samo mi izlaze fora iz glavi. Kontam, kako bih ja ovo mogao, znaš, mislim da bi mi baš išlo. I desi se da dođe organizacija Stand-up RS. Aha, dobro to, da. Da, dođe u Suboticu, između ostalog u Suboticu, sa nekom filmskom ekipom, ne sa televizijskom, pardon, ekipom, snimaju najbolji komičar, ono, neki show. Ja odem kao novinar da izveštavam o tome i sad oni meni tu pričaju i kad smo završili snimanje, kažu mi, nemamo dovoljno kandidata, kao ima u Subotici, njih dvoje, troje se prijavilo i to znao sam ko su ti likovi. I kao, ajde, prijavi se ti. I sad sve kolege, ajde, Olmane, kao, idi, imaš ti one tvoje priče, neke tvoje zebancije. Dobro, važio si u društvu za duhovitom. Da, da, jesam. I ja kao, još subota, a ja dežuram taj dan, ja urednik, radim neke priloge, idem po terenima, pa kad, rekao, da stignem? A rekao, ajde, šmugnut ću malo s poslu, te ići ću. I odem ti, i taj prvi moj nastup, prvi ikada stand-up nastup, to se snima za televiziju, čoveče. Da, to sam teo te pitam, ali dobro, okej, to pitanje ćemo da preskočimo, da pričamo o tome. Dobro, i ništa, tu ti ja odem i eto. Trema, nešto, strah. Jeste, imao sam tremu, naravno sam imao tremu, kao ti sad izlaziš tu, ne znam, Aleksandar Perišić bio u žiriju, pa Jelena, ovo Matijašević...
da streljate ako nisi dobar. Jela Matijašević i direktorka Marta Arok Salaš i direktorka dečeg pozdravstva u Subotici. I ono, ja ti sad tu s nekom pričom izađem koja je poprilično glupa bila. Žao mi je što sam skinuo sa YouTube-a, to je bilo na YouTube-u. Sećaš možda temu? Sećam se. Neka Klaudija. Imao sam neku istinitu priču o jednoj devojci, Klaudiji, Mađarici iz Subotice, sa kojom sam sedeo na Paliću i hteo sam da je poljubim. I kad sam joj prišao da je poljubim, pošto Mađarice mešaju i Mađari muški i ženski rod, ja tamo da je poljubim, ona mi je rekla, lep sam ti. Nisam očekio. Da. I od toga je nastala ta priča. Odlično. I imao sam neku priču, mislim, to sam ja uvezao, moja sestra zaista istarivala je juga. Đavoleko. Istarivala je đavole, bukvalno juga, što je slično kao đavo. Istarivala je iz dvorišta, ali imala one visoke platforme i zakačila joj se platforma za gas i nije mogla da skine papuče sa papučice. Žene izletela je autom i udarila komšiju koji je u tom trenutku isterivo bicikl na ulicu. A ulica ono... Kako je bicikl? Sve okej, nije... Sve okej, vrteo se točak. Vrteli se točkovi mog bicikla. To je pevo komšija. U svakom slučaju, ne, taj komšija je baš imao nesreću. Pazi, to je ulica koja dugo nije bila asfaltirana. Dakle, svaki 8 sati prođe jedan auto. Njega je jednom udrila moja sestra kada je izlazio, a drugi put kada je izlazio... Moj burazer je neko staro gvožđe, došao neki cigu da mu nese staro gvožđe i konj, sa konjem je bio, i konj je izleteo i opet uleteo komši. Kako ste s komšijom? Moram da pitam kako ste s komšijom. To. Dame i gospodo, Srđan Olman, stand-up komičar i to je jedan od boljih, samo da kažem ovako, on večeras imaš na Akademiji 28, da, tako? Da. Novo, stručnjak. Stručnjak, ja sam gledao u staru. I o tome ćemo pričati, pošto imamo malo reklama, malo muzike, pa se vraćamo u program. Šta nas je snašlo? Tako je. Moram popričati o tome, jer smo se smejali ozbiljno koliko je dva puta po sat vremena. Moram mi kažiš, da, je li to zbog pića ili kao... Ali dobro, pričat ćemo o tome. Lidl Super jutro, Srđan Olman u gostima, ostanite uz nas, sledi totalni fijasko. Lidl Super jutro, 8 sati 21 minut, 9. februar, evo ga, idemo selfie, pa kako, Super FM, Srđan Olman, jedan od naših najboljih stand-up komičara, čovjek koji se bavio novinarstvom, malo na televiziji, i onda, eto, ukazala mu se prilika koju on iskoristio, retko ko to ovaj uspe, uplošio si se na prvom nastavu, pričao si o Klaudiji i o komši koga ste dva put skoro pregazili. Koga je zgazio konji sestra. Da, kad sam rekao dva put ste ga pregazili, malo mi glupo konj, ali konj nije bio vaš. Nije. Da je bio vaš, on ne bi. Ne bi on. Dobar, to konj. Samo sestra napada. Naravno. Moram da te pitam sad ovako malo da se, bili smo kao sad nešto kao ozbiljni, sad gde će da nas odvede, ovo nemam pojma. Da li ljudi privatno očekuju tebe da budeš mešan? Pa ljudi koji me ne poznaju, da. Ali ljudi sa kojima se družim, znaš, navikli su sad već kao to je posao, pa je posao. Jasno, imaš ti tvoje dane kada ono, kao žene, PMS, ne znam, ustao si u 7. Naravno, da. Mada imam i dane kada je i meni do zajebancije kada mi je. Tako da, i volim te dane. Znaš, nekada, dok se nisam bavio stand-up komedijom, valjda sam kao krava koja mora da izbaci mleko, koju moraš da pomuzaš, znaš. Još jedna velika mudrost, Srđan Olman. Nevjerovatno, samo da li te neko muzu ili si sam sebe muzu? Sam sebe sam muzao. Jer to je umetnost. Da. Imamo, nije to teško. U svakom slučaju, znaš, onda sam morao da izbacim iz sebe taj humor, tipa rođendan i neko druženje, moraš ti da budeš glavni, da bacaš. Sa vrata, ono. Da. Sada više nije to, zato što sad imam gde da izbacim, pa onda često volim i ozbiljno da pričam, ali volim dane, naravno, kada mi i privatno ide to, kao kad sam u tom fazoru, kao lepo. Dobro, vedar si duhom, to je ono, upoznao sam ti privatno i gledao sam tvoj stand-up, šta nas je snašlo, šta ti inspirisalo, ti si to pisao u vreme korone, tako? Da, muka. Muka, a? Muka. Joe Dispenza je rekao, bez muke nema stvaranja i mislim da je to... najtačnija rečenica, to često citiram. Bez muke nema ni nauke. Nema ni nauke, da. Bez leba, bez motike nema ni leba. Ima tih koliko hoćeš. Da, jasno, bez nečega. Da.
ali stvarno muka. Korona kad je počela, to mi je baš, sad iz ovog ugla mi je korona strašno dobro došla. Jer ta 2019. godina je baš počela ono, uzlaznom putanjom, tad sam se preselio u Beogradu, ušao u ozbiljnu vezu, bio sam u Švajcarskoj na turneji kada mi je stigla ponuda da idem u Kanadu na turneju. I ludilo mi je krenulo u glavi. I izvini, moram da te prekinem, samo te pitam. Samo završim, izvini, samo da kažem ovo, mislim da sam malo tada poleteo. E, to sam teo da te, ti čitaš i misli. Bro. Da, čitamo jedan drugo misli. Ja možeš, čisto sastavimo jedan tiket posle, ako ti nije problem. Ne, to sam teo da te pitam, kako se spustiš posle toga? Pa eto, na primjer, mene je spustila korona, meni je to trebalo. Baš sam poleteo u tom trenutku, Ja, prvi put kad pomisliš da si Bog otac, to znači da je kraj tvoje karijere. Šta god da radite, koliko god bili dobri u svom poslu, prvi put kad pomislite, ja sam ti, brate, bez mene ne može. E, onda se desi korona i samo ti ovako, samo te... Da, nešto se desi, zganče, ne mora da je korona. Znaš, ukliže ti sa dve noge. Karma je čudo. Da. Karma je čudo. Svaka tako čast... da, korona se zbog mene desila, izvinite ljudi. Nije, svaka čast na iskrenosti, neozbiljno, jer mnogo ljudi poznajem i mnogo ljudi je nešto uradilo, napravilo neki dobar potez u životu i kao... Daš, ali ništa je Bog otac, nego što sve zna, od hemije, fizike, matematike, preko fudbala, košarke, kao vrat. Moram te pitati, rekao si, bio si sportski novinar, za totalno je nebitno, ali za koga navijaš? Da li pratiš? Da li reprezentaciju gledaš? Da. Koliko se razočaravaš? Mnogo, jedino, mnogo se razočaravaš, u sve sam se razočarao, u sport generalno. Ali jedino što me radi u stomaku, jedino zašto imam osjećaj, to je kada igra reprezentacija u košarci, to me radi, to me i dalje prži. Znači tu i dalje psujem, nerviram se. I kada igra fudbalska reprezentacija, neko veliko takmičenje, svetsko, evropsko i to. Dakle, tu me radi, a sve ovo ostalo... Prestala i Crvena zvezda da me radi. To me je nekad radilo evropske utakmice. Znači domaće prvenstvo nikako. To ne pratim. Pa nekad jače. Da. Da. A evropske sam gledao jedno vreme i eto, ajde, odradi me i to nekada, ali daleko je to od onoga što je nekad bilo. Što je nekada bilo. Kako se bavim stand-upom, mnogo kritički gledam na stvari. Sve gledam iz tog nekog ugla kritičkog, sve ima neku pozadinu. Da, a reci mi sad, okej, viš, kad se baviš stand-upom, kritički gledaš i ja sam, topla preporuka za barem ovo što sam ja gledao, Šta nas nađe, ja sam se stvarno smeo. Čovjek, poznat sam po tome da ne može baš svako mene smeo. Može glupost i može nešto dobro. Mene je ovo dobro na me, znači nasmeo. Da, ovaj put. Hvala. Nema zašto, totalno, znači, niti iz džepa, ni u džepu, što da se kaže. A izvali smo te, li si dobar i čovjek i komunista, zašto komunista, brate? Da. nije ni slučaj ni namjerno, jednostavno možda zato što nisam religiozan, pa kao svašta, brate, znaš da se zbunio sad sam sebi, ali okej, dobro. I sad gledaš sve to kritički, jel to gledaš i u privatnom životu ili to samo prenosiš na papir pa kroz svoj privatan život izbacuješ to u stand-upu, ili da postavim ovako, pošto sam sebe zbunio, ne verujem da si me skapirao, pošto ja nisam. Koliko inspiracije za nas tu dobiješ iz privatnog života? Pa sve. Može sve, kad se sažeti? Sve iz privatnog života. Bukvalno, cela ta korona je došla iz privatnog života, naravno, jer mi se desilo sve to i onda sam u tom bunilu, u tom ludilu. Prvo sam počeo da snimam iz svoje garaže, sjećam se da je tada predsjednik rekao kao radite od svoje kuće, kao to je bilo. A ti si živio u garaži? Ja sam se vratio nešto kod mojih u tom trenutku, pošto mi je ćale išao na operaciju srca, baba je umrla, sve mi se desilo u mjesec dana, znači, nevjerovatno. I onda je kao bilo, okej, radite od svoje kuće i bio sam dobro. Evo, ja ću da radim od svoje kuće iz garaži. Onda sam snimao kao stand-up izolacija, ima to na YouTube-u, taj serijal. I onda sam radio to da ne bi poludeo, stvarno, jer sam morao to negdje, kao mogu da sedim kod kuće. I onda je iz toga nastalo dosta toga. Ja sam tad pisao i znam da mi je Srki Jovanović, moj dobar drugar i sjajan komičar, rekao, Olmane, ti nisi normalan. Kaže, ja mogu isto kažem, Olmane, ti nisi normalan. Kaže da je ono, treći svjetski rat, da smo u rovu, da pucamo iz rova. Kaže, ti je bio, ljudi,
e, pišem stand up o ovome kako pucamo. I on kaže, kome čoveče, kome pišeš, nema više, kao umrećemo svi. Znaš, kao pucamo jedne na druge. Ja sam bio, ako neko preživi, ja ću morat nekom da pričam. I tako je i ovo bilo. Ovo kad jednog dana prođe, ja ću imat spreman materijal. I tako se i desilo. Da, koliko si dugo pisao to? Da, koliko pišeš da bi stalo, koliko ti traje ovaj nastup? Bila je pauza mala, dobro znam. Pa dva puta po 45-50 minuta, zavisi i od interakcije sa publikom i to. To ću tek da pričam, dosta dobro jašeš. Da, pa zavisi, vidi koliko treba, koliko to nastaje. Ne znam, kad ti se složi, otkud znam, ti skupljaš temu po temu, pa sklapaš, pa onda malo skupiš muda, pa probaš to, pa se vratiš, pa nije dobro. I to je proces, baš je. Dobro, ajde sad te pitam, kako znaš da je to dobro? Jel imaš nekoga kome to... Samo publika. Samo publika. Znaš šta je razlika između benda i nas? Bend kada vežba stvari, on vežba u podrumu negde i dok ga ne ispegla, da, on ne izlazi pred publiku. Dobro, znaš. Ima neki koji izlazi. Da, dobro, možda i to, da kao ajde da... Znaš, imaš ono kao imamo koncert, pa kao sad ćemo da probamo novu stvar. Ali ta nova stvar je već ispeglana u podrumu, u postprodukciji, znaš, kao već znaju. A mi, onu prvu notu koju treba da udariš na gitari, mi to moramo da probamo pred publikom. I to je dosta stresno, to je zaista stresno. Dobro, razumem te. Razumem te. Jer ti ne znaš, da li to smeš, to je tebi možda smeš, to znaš u tom trenutku bilo, pa ti probaš. Najčešće imam problem, znam šta želim da kažem, ali ne znam kako tačno da dođem do toga. Evo ovo malo pre što si ti kao hteo si da me pitaš, izokola pa je bilo, pa nisam dobro otišao, malo sam se zbunio, da li si me razumeo, vidi, to je standardni proces. Vidio sam da me nisi razumeo, zato sam morao da se... To je standardni proces kod nas. Ti hoćeš nešto da kažeš ozbiljno, kao ja želim da kažem to, to i to, ali na duhovit način. Aj sad da vidimo kako. I onda probaš i onda te publika gleda kao što sam ja tebe, kao šta? I ti kao aha, okej, ovo baš nije kako sam ja zamislio. Mnogo stvari nije kako sam ja zamislio, zato i čitamo od Duce da pozdravim i nikak problem. Okej, razlika Beograd-Subotica, humor kompletan, pošto moram da kažem jednu stvar. Nekako nisam navikao, nema pogrešno me shvatiš, nisam navikao da postoji sa severa, to sever nije. Sam sever. Sam sever, Novi Sad i šta znam, nisam navikao postoji toliko dobro humora, u stvari postoji za njih, nego se ne razumemo. Znaš, jel mi se desilo par puta, bio sam na par svadbi, ja ispričam vic, ljudi me gledaju belo, gde su se ovi ovamo, jug Srbije, West Coast i ovo, svi smo se pokidali. Niko mi kao ovamo, ja kam, brate, sam još, čekaj, nisam preskočio nešto. Onda oni ispričaju vic. Oni se svi skidaju, ja ćutim. Znaš, i zato si, znaš, tebi se smeju ljudi u Beogradu, u Nišu, u Kanadi, ovo, znaš. Znaš zašto? Ne. Zato što mi pišemo globalno. Znači, ja kad pišem stand-up, ja odmah, aha, okej, treba pop da se nasmeje, treba moj drugar iz Subotice i treba ovo je u Vancouveru. I Nišlije, i Kruševac geto. A imaš ovo u Vancouveru neko? Bio sam na nastupu, ali nemam nikoga, imam sad prijatelja. Ajde, dobro. Da, ali, znaš, vic zato što oni znaju da budu lokalni vicevi, jel tako? Severnjaci pričaju sve nešto. Sve što slažem, da. To, ali ja ne pišem ništa lokalno, dakle, moj prvi show jeste bio možda lokalni, haha, mi u Subotici imamo ovo. Vidi, to upoređivanje u vicevima i u forama, to mi je okej, okay, ali da. Moram nešto da kažem šta sam ja primetio. Ti si rođen, bro, u Razeru. Ti si, ja to volim da kažem, nikad ne bi napravio ništa u životu, nisam putovao. A ti si proputovao, vidio si i verovatno ti to... Tako je. Mislim, naravno, svako putovanje ti širi vidike, jel tako? I samim tim, kada upoznaješ ono, druge kulture, drugačije, znaš, počinješ da ih razumeš, sa razumevanjem gledaš to, počinješ kritički da gledaš svoje. Znaš ono, ja sam to imao sada, ja sam počeo kritički da pričam o Subotici, kako su mi iznapušavali Subotičani, da, ali samo zato što, aha, sad vidim koje su razlike, šta ne valja, i onda kao, kako možeš da pričaš o Subotici tako, pa zato što je moja. Znaš kao, o kome mogu da pričam kritički, nego o svom. Ne bije čale dete zato što ga ne voli. Tako je, upravo to. I onda ljudi to ne vole, kao ne diraj nam našu Suboticu, ne diram je ja, samo ja joj volim, ali pričam šta ne valja. Bilo bi loše... Da, kroz sarkazam. Da, bilo bi loše da pričam tipa Niš, kao ne valja, bio sam 5 puta u Nišu, razumiješ, kao, da.
I onda bi ljudi rekao, alo bre, dečko, zašto ti pljuješ po Nišu? Znaš, ali o svome mogu da pričam, ono kao, jeste moja zato što je volim, zato ti pričam kritički o njoj. Stiglo ti pitanje zašto mrziš golubove? Da. Bravo, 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 hvala, hvala na pitanju. Pa, znači, neko je gledao. Neko je gledao, neko da. Neko je gledao. Da, mora da pogledaju. Šta se dešava sad? Ideš nov koji se zove, kako da su? Stručnjak. To je večeras Akademije 28 u 8. U 8. Da. 20 časova. Ne, ne, jasno mi je sve. Nego, da, ali sad... mislim da nema više karate, tako da... Nema? Da, da, da. Možda ima, ima 5, 6, 7 možda karate, ali onako razbacano, znaš, kao ovde, ovde ako ćete da sedite sami, tako da... Tako da ne morate zovete... Ali bit će u martu, kraja marta ponovo. Da, tad ćeš mi ostaviti par karata da... Svakako, svakako. Da, da, da podelimo i slušalcima i mi da dođemo, ja ne volim plaćan kart. Da, naravno, naravno, meni naravno. Dobro, doduše, meni si naplatio. 50%. 50%. Dobro, sve okej, okay, ajde, nije ni bitno. Koje kvalitete mora da ima dobar stand-up komičar i onda idemo na malo muzike, pošto smo se raspričali. Da, pa prvi kvalitet je da bude duhovit. To kako je, znam, da li, pošto moram opet da te prekinem. E, jebi ga, to mora da probaš. E, stvarno. Pa, mislim... Mislim kako, vidi. Poenta priče, ja vas znam 50, Petro mogu da izdvojim. Da. Baš mora da se sklopi mnogo kockica. Dakle, ako želiš da budeš komičar, ono, duhovici. Znaš kao, imam druga, strašno je duhovit. Super. Prvi preduslov, znaš kao, ako hoćeš da budeš fudbaler, zna dečko dobro sa loptom. Svaka čast. To je prvi preduslov. Ajmo sad sve ostalo. Izađi na binu, probaj da vidiš da li voliš to da radiš pred masom. Da li si ubedljiv. Da li imaš lifa za to. Da li imaš šta je šlifa za to? Harizma. Da li ja prebacujem do tebe, znaš? Dobro, okej. Okay. Mislim, milion stvari, ali sve to mora da se proba. Prvo, ako si duhovit, ajmo. Dobro, koliko ti treba da napišeš mesec, dva, godinu, možda napišeš stand-up, koliko ti trebalo napišeš stručnjaka, bez obzira, znaš zašto te pitam, ne pitam te sad sediš kući korone, nego radiš. Počeš subotički da pričaš korona, e. Jesam, malo sam ti jesam. A, imam taj fazon, ali da. Ništa, idemo na muziku pa se vraćamo. Super FM, Srđan Olman, stand-up komičar kod nas, bivši novinar, sportski novinar, može da glumi, ali neće, ali glumiš, dosta glumim. Glumiš, gledao sam ti mimiku, gledao sam ti... Hoću ja da glumim, hoću, samo mene zovu. Ma, da, da, ja sam nekako drugačije to formulisao, ali opet me ne razumiš. Nije ni bitno. Da se pitam, malo pre smo počeli tu priču. Radiš stand-up, sada putuješ, uglavnom si u kolima, devojku nema što je dobro, nema ko se nervira. Da, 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 da. Koliko ti onda treba napraviti, kako se skoncentrišeš, radiš jedno, a pišeš drugo da bi to drugo večeras, to premijera večeras? Pa jeste veća premijera. Ne, bila je u Benaki, bi sam radio pred premijeru i premijeru, ali to je bukvalno bilo probno. Ajde da probamo da vidimo kako ide. I pred, sad, snimao sam audio, znači, pred premijerom. Čim si. Ide, da, ali pred premijera je bila katastrofa. Mislim, masa je bila zadovoljna, ali ja sad slušam audio, tako se pripremam, slušam šta sam pričao i ono kao, brate, katastrofa je. I mislim, bit će to dobro, ali vidi, svaki stand-up show mora da prođe, mora godinu dana da prođe, da ga ja izvodim, da bi on legao, da bi to bilo kao da je Štana se snašlo. Prvi put kad sam izvodio Štana se snašlo, trajalo je 45 minuta, imam snimak toga, 45 minuta i ono, okej, okay, naziralo se tu šta sam ja hteo da kažem, ali ono, bilo je, mislim, u tom trenutku toj publici je bilo kao, e, pa okej, ti je ovo, ali sad tipa kad bi gledao to, sad ti koji si pogledao, kad bi pogledao taj moj snimak, rekao bi, frate, ono kao, okej, okay, dobro je, dobro što ne izvodiš ovako. Dobro, da, znači, treba vremena. Da, kao i sve, kondicija, sve. Tako je. Da. U kom gradu ili države si imao najbolje reakcije publike na ovaj nastup? Na koji? Pa na ovaj, na ovaj što sam ja gledao. Aha, na što da se snašlo? Ne sjećam se. Što... Ali evo, možda je ovaj u Akibi, znaš šta, u Ben Akibi su nekako najbolji nastupi zato što publika dolazi smerno na stand-up komediju, tu je publika koja je naučena na stand-up komediju, ima taj neki vibe stand-up komedije i tu su možda najluđi nastupi. Znaš, mada sam u Beču imao Šta nas je snašlo, ludački jedan nastup, možda kao i taj koji si ti gledao. To je to.
To mi zovemo rock and roll kada se desi. Probiješ i vidi. U tom to ti si ovdje baš probio. E, u tom trenutku vidi, šta god da kažem, znaš, i kao i ti kome, koji zna šta je humor i treba ga nasmijati, to toliko već probije ta energija, ti pokažem dva mala prsta, bilo bi kako si vrhunski pokazao dva mala prsta. Dobro, samo kritičan si. Da, ali jeste, dešavaju se te stvari, a to odmah osjetiš na početku. Ja sad, čim sam izašao na binu, čim sam osjetio vas, taj huk i aplauz gde vi grabite, grizete, daj mi. Pa nije to bilo baš tako. Jeste, bilo je tako. Znao sam, ok, ovo će biti dobar nastup. Dobro, drago mi je, dosta jašeš po ovoj ljudi oko sebe. Provali da, se. Da. Pa, ali dobro ih jašeš, nije, znaš, nema, niko se tu ništa ne uvredi. E, pa ne volim to, bravo, bravo. Ima dosta komičara koji su, najebat ćete sada svi. Ali ja sam upozorio, zašto? Ljudi su došli da se nasmeju. Ne volim da gazim ja sad nekoga da mu bude neprijetno. To ti kao ono, u školi, aj debelog da zajebamo i da ga šutiramo. Zašto? I onda se kao svi smeju, a on jadan pati. Jasno, to je nasilje. To je nasilje. Dobro, znaš šta, definitivno neko životno iskustvo dolazi do izražaja kroz ovo, kroz svoj sarkazam i kroz komediju koju furaš. Da li može Srđan da objasni zašto Subotičani često koriste negaciju pri postavljanju pitanja? Kao da kada odeš u goste, na primjer, nećeš kafu? Da, mogu da objasnim, zato što ima puno mađarizma u subotičkom... Lep sam ti, Lep sam ti, tako je, to je to. Mađari tako postavljaju, oni nemaju upitne rečenice, dakle oni pričaju sve kroz negaciju i onda se to pomešalo sa srpskim i sa tamo bunjevačkim, hrvatskim, dakle to je stvarno mešavina svega. I Mađari stalno tako pričaju, na, naš kao auto koji pali, na. Onda je zna mađarski, na. To ti kažem. Neverovatno. Tako da se to pomešalo i onda smo mi isto, nećeš kafu, nećeš ovo, dobro ti je ovo, lep sam ti. Lep sam ti mi je mnogo jako, dobro. Šta radiš u slučajima kad se publika ne smeje? Da li se to uopšte dešava kod tebe? Moram da kažem da je retko. Ali dobro, šta se desi? Koliko te poremeti, ništa, ideš dalje. Majok. Pa, evo jedno objašnjenje. Pitaš, sad, mnogi će reći, upoređuješ se sa Mesijem. Ne, nego kao, pitaš Mesija, šta radiš kada šutneš na gol, ona ne uđe. Ništa. Ide nova akcija i probam opet. Razumeš, kao, to je to, bukvalno. Jedino ako ti se desi da 20 minuta, se niko ne smeje. Onda nešto nije u redu. Onda Mesija za ali mene. Vidi, da, ali fore idu pa idu. Znači ja ti pričam, ova ne prođe, ti samo pređeš, ideš sledeća, niko ni ne... Ili im kažeš, ja volim da kažem, ovo vam nije smešno, jel? Dobro, ja sam baš mislio da će da uspe. Ništa, idemo, znaš, i onda ih nasmeješ sa tim. Dobro, sa iskrenošću, da. Pa da. Ok, treba biti iskren. Neki put kad si glup. Treba. Ne, naravno. Vidi, svi ispadamo glupi. Ma, jasno. Svakog dana... U svakom pogledu ima se sve više i više gluplje. Sve više napredujemo u gluposti. Nažalost, mi moramo na reklame i na jednom odličku. Moramo. Znaš kako ne kažu, idemo na ono od čega se živi, mi teško. Kakvih priča ovde i o golim ženama, ali to ne možemo prenesiti. Šteta što ovo niste čuli. Čuti, nemoj tražit će pusti. Nemoj to da. Okej. Moram, da li imaš, mislim, glupo je pitanje, znam da je glupo, ali ja moram. O, jeste. A šta? Čekaj, jeste li pitao, začekaj. Ili imaš nekog uzora stranog, ili nemaš? Ma, pošto da. Totalno ti je, brate, da ti kajem sad pred svima, ozbiljno ti je dobar stand-up, ozbiljno si dobar komičar. Ne znam, nisam vidio, znaš. Prestani više. Neću, da nemaš da je glava. Pričaju mi ljudi, znaš, jesi gledao ovaj stand-up ovoga, znaš, meni američki humor uopšte ni, znaš, mrvu me nasmeje, sad možda se ja budala, zato te pitam. Pa nemam uzora, ali mogu da ti kažem koga volim da slušam, kome oduševljava načinom na koji to radi, a to je Louis C.K. i Ricky Gervais. Dobro, dakle, ali nisam ni ja, nisam stand-up komičar, pa ne razumijem što pričaš. Da, ali mnogo mi je možda... Ja isto američki stand-up, it's not my cup of tea, zato što bio sam u Americi jedno vreme i kako sam otišao tamo i vratio se, ja sam prestao se ložim na Ameriku, zato što me ta njihova lažna ljubaznost i teatralnost me toliko nervira. Ja najviše volim iskrenost,
iskrenost me nasmeje. Sve ovo njihovo mi je lažno. Njihov stand-up mi je lažan. Osim kod CK-a i Gervaisa, gde osetim utrobu njihovu koju izvade na bini, razumeš? I to me nasmeje. Zato njih dvojicu volim. A zašto sam počeo, kome je... Zašto sam se zaljubio u ovaj način humora, to je Đorđe Balašević, koji je strašno dobro radio između pesama stand-up komediju, ni ne znajući tada, verovatno i onda se to zove stand-up komedija, ali je nevjerovatno tačno i lepo to radio. Ja dok sam njega slušao, bio sam, prvo sam kao klinac sam volio da slušam njegove priče, jer kao male nisam shvatao njegove pesme. Onda sam posle počeo da shvatam pesme i zaljubio se u to. Ja sam stvari zaljubio, tebe ja ljubav otvorilo. Ja sam stvari zaljubio, da. I ono je jako tačno što je on radio. To je klasičan stand-up što on radio. Što je radio. Znam, bio sam, gledao sam, uvek je umeo da nas smeje, a imao je taj neki, ne mogu da kažem, a možda i sarkazam, uz neko licemerstvo, onako namerno urađeno. Tako je, tako je. Da bi, ovaj, da, to mi je jako zanimljivo. Ok, a Mučke, da li si gledao? Kako ne? Da li ti je kako taj ne? Humor? Jeste. Ako mi pitaš prijatelje Mučke, prijatelje nikad nisam volao. Prijatelji su mi dobri, ali dobri, ono sa ženom, haha. Tako je. Mučke, volim da gledam sam. Kako ne? Znaš, moram jedan primjer ti dam. Sedeli smo, nešto, nije ni bitno gde, ali nas je bilo nekih osmoro. Epizoda Mučki, ulazi Del Boy u Raginu glavu. I kao, gde je rodni, jedno ga sedi tamo. O, čao, čao, devojke, da li ste skoro videle Pepeljugu? Ja krećem da se smijem. Provalio si što? Sam, da. E, viš, sedmo ljudi me gleda. Da. Da, hem, ne. Poseban se. Mučke su nama mnogo bliže nego prijatelji, zato što, mislim, nismo imali love. Slično, da, tako je. Mutimo, nemamo love, petlja, idemo kriza i to je ono što mi osetimo. Ovaj, taj humor je neverovatno. Ja kad vidim onaj njihov stan, Da. Ja sam takve tapete imao na fontani. Ja poželim da sam u tom stanu, iako je ono stari, da. Oronu i nikakav, ali ja poželim da sam u tim godinama. Da. Tako da, to je to. Čuo sam to da su oni negde kupili, da li 49 ili 50% akcija Milvola. Ozbiljno. Čito sad, da li je to sad? Da li je? Stiglo ti pitanje jedno zanimljivo od nekog Borka. Dobro. Koje teme najviše voliš da obrađuješ? Pa, Borko, nisu u pitanju teme, u pitanju je... Kako se već to zove? Da, mentalitet. Najviše volim da se bavim mentalitetom. Stručnjak mi je ceo skoro o mentalitetu našem ovde, ovog podneblja, mada generalno to... koncentriše se i na ceo svet, ali se najviše bavim ovim mentalitetom. To me zabavlja. Dobro, jako zanimljivo. Znači, u martu doći, platiću kartu, ne umreš. Kakav ti je Jerry Seinfeld? Seinfeld, da. Jerry Seinfeld, ne možeš da ga ne ceniš, čovjek je ono... Ne pričamo da li ih poštujemo ili cenimo. Pričamo samo onome šta oni proizvode, okay. Da li ti to... Okay. Light, jako je light. Neko ne psuje. Da, zaširuje publiku. Da, i taj fazon. Mada evo sad je kolega Lazaneo, Ivica Lazaneo iz splitske scene, bio u Njujorku i gledao je Seinfelda, bio uživo da ga gleda i kaže da je bio fenomenalan, kao jako je bio dobar. Da, možda je to, znaš, tamo si u Njujorku, pa kao vidjet ćeš, ne znam, Kelly Bradshaw i to, pa to, kao, to. Naš... Ali tipa, ovaj njegov, bože, kako se zove, njegov sitkom, bože, Seinfelda. Seinfeld se, ili tako, se zove Seinfeld? Da, moguće. Stvarno mi mozak, ne mogu da verujem. Nije ni bitno. Tu ima neki kao njegov stand-up, onda ide njegova serija. I taj stand-up... A da, znam ko je da. Seinfeld, da. Seinfeld, da. Ma mislim ono. I to mi isto, kao, ne, okej. Okay. Mada je, za to vreme je verovatno bilo dobro, to je, znaš, 70. godine verovatno je bilo. Vidi, ima nekih Engleza, matori koji su radili, one što sedi i puši na bini. Ne Joe Rogan, nego bože... Ajde, sad je meni stavio mozak. Mnogo nam stavio mozak. Da. Ja sam radio nešto slično na onoj Grand televiziji, baš sam to kao hteo.
kao što je on radio, Lada ne mogu se ti... E, moram da te pitam sad, ajde, stiže, dobro, sad ljudi pitaju to, pitaj gosta, kako se na Medvedsko zove mjesto gdje se majka kupa, a odgovor je onjukad. Dobro, ima vjerovatno smešnih ljudi koji pišu. Da, onjukad. Improvizacija i tekst, koliko idu zajedno, koliko se izgubiš ako kreneš improvizaciju pa se vratiš, kako se vratiš? Da, pa ne, ako je taj stari tekst uvežban, vidi, mogu da se vratim kad god, tačno znam gde sam stao. No, kao film, kada gledaš pa pauziraš, pa onda malo pričaš sa prijateljima pa nastaviš. Jer ja sve što pričam vidim kroz slike. Ono, meni su slike u glavi, on ti ja objašnjavam tu sliku, šta se dešava. Dobro, ti dosta dobro vizualizuješ stvari. Da, tako da to, ako je sad novi, ako je novi tekst kao što će večeras da bude, pa me neko prekine, a ja sam tamo ušao u dubiozu, onda sam u fazonu, ne, prekidaj me, druže, čekaj, tamo sam se zaleteo. Interesting pitanje. Ajde. Društvene mreže. Dobro. Završi se. Kritike, ljudi koji možda čak nisu ni gledali, nego su čuli. Ma da, ma ima svega. Kako se nosiš sa time? Ma prvo me... Nosiš se u tril, da. Da, prvo me je nerviralo. Mislim, iznervira me i sad nekad, ali kao... Jel odgovaraš? Nekad sam odgovarao. Nekad mi sad dođe da odgovorim. Ali znaš što, nekad odgovorim, pa ih ono, spustim ih i onda mi napišu, a, izvini brate, mi smo... Pretjelo se. Znaš, da, kao, uplaše se. Ej, a slušaj, apropo ovoga, moj, Ricky Gervais, strašno dobro... izjavu je imao. Pita ga upravo ovako na radio, nekom podcastu, neko, eto, ljudi su napisali blog o tebi, ispljuvali su te, sve najgore o tebi. I on kaže ovako, pre 20 godina sam radio u nekoj firmi za kopir aparatom. Radio sam za neke male pare, jedva sam imao da preživim. Da mi je tad neko rekao, vidi, za 20 godina bit ćeš milioner, radit ćeš sa najpoznatijim hollywoodskim zvezdama, čak ćeš da im vodiš program, hoćeš da se zajebavaš sa njima, ali će neko da napiše blog o tebi gde će da te ispljuje. Da li bi pristao? Da, odmah pristajem. Tako da, ja toliko lepo živim od ovoga, toliko mi je dobro da kad mi neko napiše, e, druže, nemoj se ti baviti ovim, pustiti to, vrati se da kopaš kanala ili nešto, znaš, ja sam upozorno važi, okej. Okay. Život pišu rumuni. Ono, crkni za svojim tastaturom. Da, malo stand-up komedije nije na odmet. Stvarno treba ljudi da dođu, da pogledaju. Mnogo njih je bilo na pogrešnim i onda znam iz ličnog primjera. E, bravo, ima i toga. Znam iz ličnog primjera, neka, gdje ćeš sad, kao šta je, gledali smo ono, čekaj, stane, daj nekom šansu. Ja šansu dajem čak i nekoj seriji, koju svi kažu da je ovaka ili onaka, opet je gledam s neke druge strane. Moramo navesti malo muzike i vraćamo se vrlo brzo u Lidl. Super jutro, Srđan Olman, dame i gospodo. Ali smo ga zapauzili. Šta ćemo, cigaretin? A cigaretin. Dugačka je jako i velika, pa onda traje pauza. Ne, jasno, nije sve dobro, nisi Tompu zapalio. To. E, pre nego što počnemo, samo želim da pozdravim moju drugaricu Milenu Kadić. Iz Blica, tako je. Direktorka. Veliki pozdrav. Veliki pozdrav za Milenu, koja je bila skeptična što se tiče stand-up komedije. E, to, da, to moram da podelim sa ljudima. Mislim, ako vas interesuje ošto. Ali mi ćemo da kažemo. Došao sam, upoznao sam Milenu, tako je. Ona je bila sad tu nešto i onda sam saznao da je prvi put tu da je došla te gleda. I onda sam na pauzi, otišao gore, vidio sam i osmeh. Da. Jako je zanimljiva jedna priča na tom stand-upu bila o kako se jede sendvič. Aha, bravo. Bile su neke ovako tu profesorke ispred mene. Dobro. Kako si to objašnjavao? Je li si malo i simulirao? Da. Tako je. Ja sam, volim da posmatram ljude to, znaš, kao. Kako su se one gurale laktima? U fazonu je li probao? Da. Znaš, pitanje. Kako on to zna? Kako ovo i to zna, znaš. A onda sam ja rekao, pa možda mu je neka rekla. Tako je. U principu. Kao da jedem sendvič. Dobro. Da. Dosta si... Pa, Iva se zvala ova neka devojka. Au, sad se ne sjećam. Neko si nešto Iva. Nešto levo od mene što je sedela. Jel to nije namešteno? Ma ne, ma kakvi. Kakva je njena faca, jer se nije se uredila? Ne. Ja bi ti dala. Posle sam od drugara dobio poruku
E, moja drugarica Iva je bila na stand-upu, oduševljena je i rekla je, mnogo toga obećavaš Sabine, ali nisi ispunio. Šta ćemo da radimo po tom pitanju? Da, da, ništa. Jel idemo u svatove, brate? Morat ću da ispunjavam, da. Da, to ste da te... Dakle, Milena, pozdrav za ekipu Blica. Tako je, pozdrav za Blic. Ugostili su me i oni takođe, bio sam kod njih. Ali poseban pozdrav za Milenu. Dobro, pošto će uskoro reklame, pa neću mnogo da jer smo malo duže bili na polju. Jedno samo pitanje, pored mučki, šta gledaš još od serija? Šta voliš? Da li gledaš domaću kinematografiju, da li gledaš serije, da li ideš u pozorište, da gledaš nekog drugog ili nemaš vremena? Ili ako, kako idem i tekako. Domaću kinematografiju obožavam, idem u pozorište kad god imam prilike, zato što obožavam. I to je neverovatnu katarzu osetim u pozorištu, to mi je fenomenalno. Gledao sam nedavno mog omiljenog glumca, jednog od omiljenih glumaca, Boris Isaković. Dobro, da. I gledao sam zašto je poludeo gospodin R. Fenomenalna predstava. To je monolog ili? Ne, nije baš je predstava, ali on toliko nosi tu predstavu. To je toliko predivno da sam izašao posle predstave i s kim sam bio, ne mogu se sjetiti, mislim sa Dabanovićem. Pa, nisi bio sigurno s ovom. Sa Milenom. I bilo je kao, ćemo kući, Jarko, čekaj malo, ajmo negdje da sednemo, da malo pričamo o predstavi, znaš, kao, sad mi se priča o tome, ne mogu kao da odim kući, kao, okej, pogledao sam, znaš. Tako da, baš me je pomerila. Dobro, ja moram da ti predložim jednu predstavu. Kaže. Milan Kalinić, upoznao si ga. A, znam čoveka. E, da. Inače, razbio sve predrasude ljudi, barem ono, pošto znate kako on, voditelj, pa ovo, pa ono. Da, da, da. Zove se Ubi me, kurije oko. Da, znam za tu. Mislim, nisam gledao, ali znam za naslov. Ja ti stvarno to preporučujem fenomenalno. Fenomenalno, za Oscara mi, majke mi. Ako nisi gledao knjigu Milutinu, ili ako si gledao, ovo je meni po toj nekoj tematici samo na totalno drugačiji način predstavljena. Eto, to ti je preporuka. Dobro, a hvala, ti bio skoro u bioskopu? Jesam, gledao sam Džeja poslednje. Šta kažeš? Sviđa mi se. Meni se baš sviđa film. Čuo sam od mnogih ljudi, loše je, ne sviđa mi se. Očekivali su Tomu, hoćemo pesme, hoćemo emociju, hoćemo da plačemo, da on peva. Čekajte, ljudi. Aj staj, pogotovo što su moji drugari radili na tom filmu, Slaven Sošić, moj drugar, je radio na tom filmu i rekao mi je, brate, moraš da pogledaš taj film, znam priču oko filma koji me glumio, uzeli su onog dečka koji glumi malog Džeja, dečka koji je prosio na ulici. Prodavao ruže. Ili prodavao ruže, ili moguće. Prosio, kako da, god. Šta god, u svakom slučaju njega su, to je već jedno sjajno delo. Uzeli su njega, mali mi je predivan tamo, ceo film je, baš ima te neke 80-te. Najlepše godine. Slika je 80-te, priča je 80-te i meni se baš video film. Moram na kratke reklame, jednu pesmu, a onda da zapamti samo, baš zato zbog Džeja i zbog filma, da imamo šta nam se desilo, da sve hejtujemo. Replika, ko si bre ti? Ko si bre ti? Kako je? Ja sam Džej Ramadanovski. Dobra stvar. Male kratke reklame, jedan stari dobri hit iz 80-ih, mislim da će ti se svideti. Hoće. I vraćamo se u Lidl Super Jutro. Lidl Super Jutro, Srđan Olman ili moj dečko je Olman. Moram te pitam nešto. Da li si čuo možda onu pesmu, to na YouTube-u ima star, ima možda 15-20 godina, prerada ono, bila sam debela, debela. Zbog tog sam dugo ja patila. Mislim da se mnogo mi poznaš. Jedno vreme kao bio neki hit. Teo sam kažem, to sam ja pravio. Tu pesmu. I da, bukvalno pre 20 godina sam to napravio u nekom onom naj... A čekaj, šta je u originalu to? Karleuša. Karleuša. Ne znam, znam samo u moju verziju. Sve više sam se gojila i jako puno znojila. Momci me nisu voleli. Dovedna istinita ženska pesma. Moram pitam odakle, znaš to? Moram da te pitam. Dobro, okej, lepo je slušati Karleušu. Hvala ti puno. 9:21 bio je ovo Srđan Olman. Srđan, zdravo. Zdravo. Šta mi si pustiti ti to? Moram da te pitam sad. Radiš predstavu, to je stand-up komediju koja je večeras, ajde kažemo, premijera u Akademiji 28, rasprodate karte, 510 ljudi. 400.
680, tako je. Ja pustim kad te namigujem. Te lodje. Da je, ja pokušavam, on neće. Znaš, o mentalitetu. Sad, kad smo kod mentaliteta, uopšte ne želim šta ćeš da znam šta će pričati, želim to pogledam tamo i da se smijem, ako Bog da, kao što se smije u Benakibi. A mentalitet kod nas, šta nam se desilo? Da samo hejtujemo i ono što je dobro, uvijek nađemo nešto loše. Pa ne znam da li vam se nešto desilo ili je to oduvek tako bilo, samo sad imamo društvene mreže pa svakome je dostupno da nešto kaže. Znači ono kao sloboda, svako treba da iznese svoje mišljenje, čekaj brate. Ja mislim da to ne treba tako. Ne treba tako, tako. Ne može svako da iznose mišljenje, mislim očigledno je da može, ali zato ih i ne treba shvatati to suviše ozbiljno ili zdravo za gotovo te komentare. A znaš što je jako bitno? Ne samo loš komentar, nego i dobar. Olmane, ti si bog. Komentar je isto kao dečko, prestani da se baviš ovim. Treba ga isto shvatati. Jer ako ti prihvatiš... Nisam te sad, evo, sad te nisam skapirao. Zašto? Znači, ne prijatelj ili ti prijatelj ili te drži na zemlji, šta? Nego zato što prvo nisi bog. Ako ti veruješ samo u pozitivne komentare, to ne vodiš se time... To je opet tvoja greška kao ako se budeš vodio lošim komentarima. Dakle, kao što te hvale da si Bog, da si, znaš, kao najbolji na Balkanu, Bog, otac, nije, čekaj, stani. Moram da ispadnem seljak sad u ovome, znaš. Ja znam kad si lukav, jedeš luk, ali ti si danas dosta mudar. Mislim da me mudrost drži na obe noge, tako da... Ali da, htio sam napraviti forum, razumem, da lepo si mi rekao, nemoj se baviš tim. Znam, razumeš što ste da kažeš, luk, luka, mudar. Ne, ozbiljno, dosta mudra, bez izvanja sad, dosta mudra priča i vidiš, da, u pravu si. Da, u pravu si, ali opet, ako treba da postoji ta kritika, ne može svako da je piše. Tako je. To me se radi, dobro, okej, to mi je... Jako zanimljivo. Zato volim, zato cenim, na primjer, tvoje mišljenje i mišljenje Hvala. Ostalih ljudi koji se bave sličnim poslom, tipa određenih umetnika, radiovoditelja i to, kad nekako se razume u to i kad ti on kaže, ok, to ima težinu. Naravno da ima i težinu kad ti običan gledalac, kao običan gledalac, čovjek koji se ne bavi time, ali dođe pa ga nasmeješ, lepo i to, naravno. Znaš, ali se ne treba baš kao voditi... Ali time. Moram opet ti kažem, ovo nije kritika, ovo je pohvala sad. Rekao se, oceniš moje mišljenje, u Benakibi su bili profesori, bilo obezbeđenje, radiovoditelji, destileričari, znači kuvari, konobari, sve si ih nasmeo, brate. I svi su se smijali, ali ja volim da posmatram ljude. Ja sam, moram spomenuti Macu Marinkovića, ti znaš i ko je pisao to, i kakva ti žena, takav ti život. Da. Kapiram, ja tu dosta ima i s interneta, šta znam, ali lepo prezentovao. Jest. I gledao sam ljude... To mi je poenta. Ti si, znam šta očekujem od tebe i prevaziđeš očekivanja i nasmijem se, ali gledam ljude. Meni je, znači, to mi je fenomenalno. Čim se ljudi prepoznaju u onome što pričaš, to je pogotovo u jedinju sendviča, da. Pogotovo u jedinju sendviča, misliš šta god, ali to pogotovo, da. Onda je to uspjeh. Znaš, ako ti meni nešto pričaš, a ne dopire do mene... To je onaj vid što si ti rekao. Odeš na sever, preispričaš nešto sa juga i ljudi se ne prepoznaju. Možda je to smešno, ali se oni ne prepoznaju tome i obrnuto. A ako pišeš tako da se svi prepoznaju, to je... Treba i to znati, kajem ti, ali to ne može svako. Pa sad shvati kako god hoćeš, da. Pohvalu, kritiku, upakuju šta god hoćeš, ali nije bitno. Da se vratim ja samo na... Da li postoji slobodno vreme kod tebe? Postoji. Šta se dešava? Da nije pozorište, da nije... Šalješ ovoj Ivi poruke? Šta? Da, šalje, zove Milenu. Ne, šta znam, igram fudbal, na primjer, utorkom uveče. Da, igram fudbal utorkom uveče sa glumcima, rediteljima. I to je u pola 11. uveče termin, zato što svi imaju neke predstave, nastupe i onda posle nastupa pičeš da igraš fudbal. Tako da, mada sad dugo nisam bio zbog obaveza, pa šta znam, šta radim, družim što se prije, znaš, čak imam dosta slobodnog vremena, znaš. Jel? Da, pa ne znam, evo danas sam ceo dan slobodan do... Pa nisam, koliko znam, ideš neku terapiju, pa... E, ide mi terapije, tako je. To je psiho ili? Nije psiho, ali moglo bi možda i to. Ali moglo bi da bude. Ne, nastup mi je psihoterapija, nastupi su im psihoterapija. Dobro, nastup ti je psihoterapija, svima nama je bila psihoterapija, ja sam se baš
Mislim. Još jedna stvar koju ću da obradim u stand-upu, sad sam se setio. Zašto uvek dva put kažem? Kažem ovako, nastupi su psihoterapija, tako da nastupi su psihoterapija. Da, zašto dva puta? Nazvao bih te Johnny Two Time. Ne znam da li si gledao Goodfellow film. A, da kako šo? Se sećaš Johnny Two Time, I go get a paper, get a paper. A, ne sećam se toga. Vidjet ćeš, kada ono je opisuje celo, ovo ti je Johnny Two Time. Ili Johnny Twice ga zovu. Johnny Twice. Johnny Twice. Johnny Twice. Yes. I go get the paper, get the paper. To je to. Ok, morate pitam, nastupao si po Hrvatskoj? Da, idem sad ponovo. Dobro. Predrasude su jedno, ova stvar optimalna, normalna, ti si bio tamo. Kako su te prihvatili? Fenomenalno. Vidi, batira, možeš da dobiješ i u svom kraju. Masivno. Razumeš, tako da, fenomenalno. Vidi, to je egzotika. Egzotika je kada mi odemo tamo, erotika. Ima i erotika. Ja te stvarno čuo nisam. Ne, egzotika. Dobro. Egzotika, ima, desi se i erotika. Okay. Ali egzotika je, sad je Ante Travizi, Splićanin, imao sjajnu foru, sad je okačio na društvene mreže, bili su u Akademiji 28. Ne želim da ga citiram, pogledajte Antitravizija, ali priča je to kao Hrvati Srbi, kao mrzimo se, ali doj malo da se pipamo, znaš. Dobro, tako da. Da ima... jeste. Idem sada, idem prvi put, znači u Splitu sam već bio, idem prvi put u Zadar. Znaš, pre 7 godina da mi neko rekao ideš u Zadar da se zajebavaš, rekao bi, čekaj, ne znam baš, ali... Vidi, bio sam po raznom. Ko te angažuje odande? Njihovi menadžeri? Ne, splitska scena, baš. Mi smo svi jedna zajednička ekipa. Gledao sam, izvini, za tu splitsku scenu, gledao sam neke Makedonce, gledao sam neke Slovenke, na nekom tom, da li je Sava centra, mislim, bio je. Dobro. Da. I zanimljivo je to. Kako ne? Dosta zanimljivo. I često, ja sam u Sloveniji svake godine na festivalu Lent, idem i ove godine, i egzotika smo, da. U Sloveniji egzotika? Da. U Ljubljani. U Ljubljani sam retko bio, ali ovo je Maribor. Maribor je malo drugačiji. Ko ima da ja se izađe uveče posle 8? Onako, zato što je festival Lent, pa ima, inače. Ne, bio sam baš u Ljubljani Punch festival i sad završi se Punch, 2000 ljudi gore na tvrđevi, nas 10 komičara, završi se i sad, mi Srbi i Makedonci, gde ćemo posle? Idemo negde u kafanu, svi ovi, odmorit kući. Šta bre odmoriti, pola 11, da smo radili po 20 minuta, svako odradio. Tako da da, razlikuje se, ali lepo je. Dobro, da, okej, Split je to, mislim, želim ti, da. Dubaji, ko te angažuo? Ima tamo dosta naših ljudi. Ima, sad idem prvi put tamo, to je... Dobro, ja mislim da ćeš raditi za fitness instruktorke i instruktore. Tako je. Jao, svi su zgodni, ne. A ja treba posle tamo se skinem na plaži. Među njima, svim zgodnima. Jesi bio? Nisam. Bio sam ja. Da? Moram nešto ti kažem. Po nekom zakonu Dubaji ne sme da imaju dve iste zgrade. Aha. I sve su uludilo. Bio sam na plaži, ide klasična srpska priča. Što bliže vodi, aha, da mi tu bude torbica i ono. I onda su mi rekli, ovi zdravstvi, kada ćeš, šta radiš? Kaže, brate, ostavi slobodno, ovde je stopa kriminala. Nula. Ostavi, brate. Imaš face control, sve te slikaju, sve to. Ja sam išao na svjetsko prvenstvo, to radila me reprezentacija do tada postoga. Da. Ne radi. Ima tu sad nekih par pitanja. Dobro, kad ćeš da se ženiš? Dobro. Ali ne, znaš, imamo one tri tačke. Da. Nemam... Je li žensko ili muško? Ne znam. Aha. Ne znam. Dobro. Šta ti se desilo, bez znanja sad, pa bio si u dugoj vezi, pa više nisi? Šta se tu desilo? Pa pukla je veza. Obično tako bude. Da, ti si imao fiksni na mobilni. Ne, ozbiljno te pitam, da li zbog posla? Pa jeste, dosta je zbog posla, sad stvarno. Nisi odgovarali tvoje pare, bunde. Da, što kaže jedan komičar, sjajno. Ja rekao, reci mi, kako tvoja žena sad, ti si na turnejama, vamo, tamo. Kaže, pa počne da priča, ja je puknem sa 5000 evra po ustima. Dosta jako. Moramo na kratku malu pauzu. Pa moram, brate, šta da radim, nije ovo klasičan podcast, ovo je radijska emisija. Oko moj seks, pričam pa pauza. Da, nekada sam se prepoznao, izvinite. Ti brzo prošlo vreme? Da. Da, znači uvek da je bilo dobro. Uvek se pitam šta ću 2 sata da pričam, a onda kad mi kažeš pauze, ja kao ne. Eto vidiš, da, ali moramo, nismo klasično... Ne, sve okej, okay, naravno, poštujem. Šta voziš, pitajte? Kaškaj. Kaškaj? Da. Ga.
Kupio si ga za, po preporuci zato što ti treba za autoput za to. Tako je, vozio sam Clija pre toga i baš mnogo prelazim ono kilometražu i onda odvek sam teo da imam tako neki visok džip, nešto. Kaš kaj, ono, 5 godina sam ga pikirao, kao ajde, ajde, kad skupim pare, kad skupim i eto, ostvario sam tu želju, tako da baš uživam u njemu. Da, sad ovo su malo pitanja ovog što stigli. Ok, imaš da, koliko imaš inače stand-upova, imaš koje izvodiš? Izvodim sada 3 sa stručnjakom, a imam još jedan koji je na YouTube-u, taj više ne izvodim. Kako se zove ta na YouTube? Severno-ledeni humor. Severno? Severno-ledeni humor. Dakle, to je prvi, YouTube. Prvi ono, da, koji kako je... Kako si zadovoljan? Čim si ga postavio, jesi? Jesam, mislim, sad kad gledam, sad bih ispravio mnoge stvari, ali to je normalno, znaš, ono, i ja sam sazreo kad sam ga ja pravio pre 10 godina, pa sam sa njim dugo radio, onda sam ga okačio sam ga 2019, ali sam ga snimio 2017, mislim, i tokom korone sam ga okačio, ima milion i nešto pregleda. Ono, lepo, tako, da... jel dobiješ lovo od YouTube? Ma da, ali slabo je slabo, to nešto, da. Šta je to 2-3 samo mjeseče? Ma kak? Dinara mi. Da, dinara, da. To sam mislim, dinara, šta je da, to? Da. Evo, slik, kako dolaziš do, jesam ja podrignuo? Nisi, rekao si, nešto. Da. Kako dolazi, a nisam ja, ne znam šta mi je, kako dolazi do materijala, do ideja? Ja opet kažem, treba biti neko rođen da to nešto je. Ma da, pa to ti dođe ti samo, mislim, ono, životne situacije. E, to život, a? Pa da. Ti voziš auto, čekaš u pekari, čekaš, ide. Ali nisam primetio pričaš o seksu. Stvarno? Ali pa i sada, stručnjak je prvi stand-up show koji sam ja da napravio, a nema seksa. Da. Zašto? Pa nekako, prosto nije mi palo na pamet, a bio sam, stalno sam ga ubacio, stalno mi je ta neka seksualna porađenja bila, a valjda sam to ja, nemam pojma, bio. A sad kako sam malo vrto sazreo, došao neke godine... Staračke godine, ne, nego nemam pojma, nema ga. I ono, ja sam baš okej sa tim, super, zašto? Mora stalno da ima to. To ne mrštim se, nego ne vidim. Dobro. Inače, tako se izgovara uz podrik, okej. Znači, ipak sam podrignuo, ja se izvinjam, slučajno izletelo, šta ću... Što bi rekao, živ čovjek, bre, živog, mrtvog ne pravim, bre. Šta još pitaju? Za psovke. Dobro. Koliko ti izlazi i koliko ih stavljaš kad pišeš? Kad pišem ne stavljam, ali se dešavaju, pogotovo kad si nesiguran u tekst. Kad si nesiguran u tekst, onda izlaze iz tebe, zato što... Ali vidiš, i dobro je pitanje, ja bi se nadovezao... Ima 2 filma u Srbiji gde nikad naše kinematografije, gde mi stvarno psovke nikad nisu ni falile. Da. To je Lajanje na zvezde i Leto kad sam naučila da letim. Da. Ovo ostalo, ako nema psovke, nemi domaće filme. I jeste, zato što to jesmo mi, ako pričam tipa o našem mentalitetu ili ako je film preslikan mentalitet, onda da, ali opet psovka... Ne radi psovke, nego ako je na pravo mesto gde se ni ne oseti da je psovka, nego je, znaš, kao nešto što nama prosto teče kroz uši, onda je to okej. Okay. Ali psovati samo da bi bio kao bezobrazan, ne. Imam, na primjer, sad... Lepo kategorizuješ. Kategorizujem, da. Imam sada u stručnjaku baš jedan deo gde moram da kažem psovku, zato što to toliko tu sočno leži, lepo padne. Da li, toliko probao sam bez toga i nije to to. Nije, dakle, to to. Ako je ona na pravo mesto, znaš, niko kad se iznervira, niko ne kaže u peršun, nego kaže i nešto drugo. I stomu gromova, da. Nego kaže ono što i tada izađe iz njega. Tako. Još jedno pitanje, šta misli o Billy Buru? A Bill Burr? Bill Burr, ovako, prvo nisam mogao da ga slušam, a onda su mi ljudi kao, ajde, probaj. A slušaš Jelenu, brate? Da. Neverovatan si. A onda sam, ali Rozgu. A onda... Dobro. Strašno je kvalitetan, neverovatno, strašno dobre stvari priča. Jedino što me kod njega nervira, mnogo je glasan i mnogo viče. I konstantno iritirajući glas. I onda još ima taj neki kao
piskavo, grub glas, ne znam, čudan glas, i onda me malo nervira to što stalno viče, to me nervira i kod sebe. Ja sam kad gledam neki svoj show, iznervira me, zašto se dereš, ali ima negdje gde ne moraš, ima negdje gde možeš da, sad to pazim, negdje spustim, pa vas pustim malo da se smirite, pa onda se prodereš. Bill Burr stalno viče, ali neverovatne stvari izgovara, tako da je... Mislim, kao ja sad pričam o Bill Burru, fenomenalan. Dobro, fenomenalan, da se, da. Rekao si da svi, odličan odgovor, evo, odličan odgovor. A za Bill Burra? Da, odličan da. Odgovor. Hvala. Nešto samo da te podsjeti na Jay-a, šta si rekao, da li ti se dopada? Verovatno se neko uključio. Aha, da, izuzetno mi se dopada film. Pogotovo što sam, ne volim kada čujem kritike na film pre nego što ga ja pogledam. Ili pohvale, vrhunski, idi pogledaj, vrhunski. A nisu gledali? Ne, pogledaj kao, tako sam za Bohemian Rhapsody. Svi, filmova, najbolje. Da, i onda sam, verovatno zato sa tim sam otišao i pogledao sam i kao, dobar mi je film, ali kao nisam sad da sam pustio Firnais. Ali okay. A dobro, šta misliš baš o toj sad pošasti snimanja filmova s tim? Da. Znaš, pa ne znam, izašao Elton John, pa sad će Whitney Houston, pa Eddie Grant, Elvis Presley. Elvis Presley, znaš, da. Je li moguće da je nestalo ideja? Kod nas je eto, doduše, postoji prvi jugoslovenski musical Lepa Brena, mada je to više thriller, jer ona je popularna pevačica, pokušavaju da je otmu, ali ona sa bendom svira, ali ne mogu da je nađu. Da. I odbrane se, da. Onda imaš Slatko snova sa Draganom Mirković. E, bravo, to sam zaboravio. Ali moram ti kažem, to je meni apsolutna glupost. To sam zaboravio. E, i onda posle toga ništa ide kao Toma, evo ga Jay, Aca Lukas. Aca Lukas. Sad ću ti reći, neću da kažem koji bioskop i to, ali jedna moja drugarica radi kao menadžerka, oni su vukli ljude za ruka da uđu i niko nije hteo da gleda. Onda opet znam neke likove koji su gledali to i ljudi su izlazili sa nastupa, sa filma, zato što je to katastrofalno. Ali dobro, to je sad vjerojatno taj talas, ajde sad da snijemo o tome, bit će nešto drugo. Mislim da je to na silu snimljeno, tako da, brzinski na silu i da to... Da bi i rasti film, isto. Da, i to ga pusti RTS za novu godinu. Ozbiljno, to ne znam da je išao. Jeste, pa ti si vjerovatno bio provode. Tako je, ti si bio kod kuće, da ipak si ti u godinama. I to. Znaš što sam juče gledao, koji film? Kako se zove, Snežni... Prijatelj, onom rugby timu koji je avionom pao na... Aha, dobro, da. Fenomenalan film. Strašno dobar film. I juče gledam, sinoć sam baš gledao to, i kontam, ja se nerviram sutra oko stručnjaka, kako će to da prođe, da li će biti dovoljno dobro, i onda pogledaš taj film i kontaš, pa mi problema nemamo, druži. U principu, da, to je tako. Znaš, nerviramo se za gluposti, neka je tenzija kod nas, ne znam zbog čega, mi moramo na reklame i ono što sledi neka opšta pitanja za tebe, što znaš da nismo namerno hteli da otkrivamo. Spreman sam. Nismo namerno hteli da otkrivamo zbog čega i o čemu se radi i u jednoj i o drugoj. U drugom stand-upu, prvi ću pogledam na YouTube-u. Pogledaj. Sigurno. Severno-ledeni, kao sa severa sam ja, hladno je. Da, severno-ledeni. Winter is coming. Da. To je oni, kako se zovu... Ona serija Winter is Coming, kako se zvaš? Dolazi zima, duga i hladna. Nije bitno, volim kad zabagujem, pa nemam pojma šta pričam. Srđan Olman, još malo kod nas u studiju, čujemo se posle reklama. Došli smo do kraja puta naše ljubavi. U Lidl Super Jutro, žao mi imamo još mnogo smo mogli pričamo, ali šta da radimo. Ali ovo je tek početak. Zato je bolje na kašičicu. Da. Imaš neki nadimak? Jel Srki, Srđan, kako te zvala devojka? Olman me svi zovu. Jel te devojka zvala Dupe, Bubi, Bebo? Ne, retko me i zvala. Ali kako te zvala? Kako me zvala, ne znam, Srki. Srki, mislim Srki, da. A ti nju? Isto po imenu. Po imenu. Da. Čije, ja sam čuo se emotivan, ali izgleda nisi. Koja pesma opisuje tvoj život?
A da nije Jelena Karleuša i ni Rozga. O, ni Aca Lukas. Pesma opisuje moj život. Ni Eric Clapton. Ma, nemam pojma. Ja volim ono emotivne pesme, ali one ne opisuju moj život. Volim dosta balade, ali one ne opisuju moj život. Znaš koja pesma opisuje moj život, a ne volim tu pesmu? Pucaj. Celu noć i celi dan, pusti probleme, ne kritam te. A što ne voliš? A ne, ne volim te pesme, to kao... E, sve, haj, da, sve je, je lepo. Sve je kaj, da, nije no, sve lepo, vrati. Nije, da. Celu noć se smeje, pa ne mu smeje celu noć. Spavam. Pitate, Dragan Krstić Gane, je li više voliš šah ili čovečani ljutis? O, bravo. Pa... Više volim šah, ali bolje igram. Ali ne znam da mi igram. Da, bolje igram čoveče ne ljuti se, da. Znaš da mi igramo čoveče ne ljuti se u slobodnom danu? Stvarno? Da. U tri dobijene. U tri dobijene. Težak sport. Znaš ko je ludilo? A. Riziko. Ako moram da biram, onda riziko. To, a? Da. Mi smo se nešto navukli na Mau Mau i na onaj Pictionary. A tek to. Bolest. Asocijacije i ta ludila, to obožavam. Jer ne znam da li deca igraju sad te asocijacije, ono pogodi film, ono serija, znaš. Mislim da da, ali znaš da imaju na telefonu, ono kao pogađa. To je glupo. Da. Nije to to, brate, da. Šta slušaš od muzike? Pa baš slušam svašta, stvarno, ali... Kad odeš u kafanu na koju pesmu daješ najviše para? To ne da znam muzičan. Baš volim pesme koje me, na primjer, ne pogađaju, ali ih oba, tipa, Ljuba Lukić. Ja ne mogu pevat s vama, opa! Oči su mi u suzama, ja sam za ljude te. Dakle, da, volim dobre stare narodne pesme, baš uživam u njima. Obožavam Mariju Šerifović, bukvalno prvi glas Srbije, baš mi je, kida, baš volim njenu emociju da slušam. Balaševića volim, volim strani rock, volim pubove, volim pivo i dobru rock svirku, u tome uživam, 80. rock svirke. E, samo ti kažem, kad si kod rock svirke Vice City, dobro. Ja mislim da je u Bitefu, sad ćete reći tačno gde je, ako si igrao nekad GTA. E, nisam, ne volim video igrice, ali znam u čemu se radi. Igrao sam pomalo, lažem, ali nisam neki sad. Anton i ekipa imaju koncert, evo sad ćete tačno reći, samo sekund. Ja znam da je petak, ali... Jedan od petkova. Jeste, sad u petak. Aha. Znaš, sad u petak je... To je danas? Da, ti ne možeš. Ja sam. Ništa, ti imaš večeras, da. Samo kažem, Vice City 80. Live radio show je audio-vizualni spektakl koji vas muzičkim vremenom šalje u Miami 80. godina. Anton i ova ekipa sviraju, ali to počinje kasnije. Dakle, topla preporuka, ali nema karata. E? Ali stojite vi ispred akademije. Samo i onda idite tamo. Tako je. Dobro. Je li imaš neku najčudniju poruku si dobio i da te to otvorilo za... Jao, kakvu sam poruku juče dobio. Idem do grada, obožavam tramvaje i vozim se tramvajem i siđem... To ti poruka. Siđem na Slaviji. Aha, pričaš mi pa. Tako okay. Je, siđem na Slaviji i dobijem poruku. Čast mi je bila voziti te tramvajem. Ja rekao, baš sam okačio na story. Je li tramvajđinica ili tramvajđinica? Tramvajđinica, da. I još prelazim tu kod Slavije pešački i ona mi ring, ring, ring zvonila, a ja sam mislio da me psuje. Pošto, znaš, kao da prođe. Da, ring, ring, znam ti materi. I ja pretrčim i ona kaže, još sam ti zvonila ili svirala, kako se već kaže, kao da bi se okrenuo da ti mašem. Tako da, to me je baš obradovalo. Vidiš, da, dobro je to. Beograd ili Subotica? Subotica u srcu, Beograd za živeti. Eto. Beograd je veliko selo. Nastup u klubu ili nastup u pozorištu? Ovo ne znam. Ovo je kao mama ili tata. Koga više voliš, mama ili tata? Oboje isto volim. Pa evo, klub ti je mama, pozoriš tata. Koga više voliš, mama ili tata? Sestro ili vat? Da, ne znam. Volim oba drugačije voliš mamu i tata. Znaš, kao mamu, ne znam. Volim oba. Mislite, da, mislite kupovina? Ne znam. Samostalni nastup ili nastup sa kolegom komičarima? Pa, možda samostalni. Mada malo je prevagnulo. Volim ono kad je festival pa smo zajedno, to je lepo, to je druženje, spijanje piva, izlazimo, znaš, to je lepo, ali
samostalni. Jel, to kad imaš 20 minuta, ti se taman se zagreješ i moraš da se iđeš. Da, više voliš dvojku ili trojku. E, to je dobro. Za ili protiv, za kraj, nastupanje na više različitih mesta? Za. Za ili protiv, ponavljanje istih fora? Za. Pa kao, mislim, nastupam s jednim showom po 3 godine, moram da, da nastupam sa istim. I jedna Iva te pita na koju stranu naginješ glavu kad se ljubiš. O, bravo, čekaj, moram da vidim. Pa prvo na desnu, ali onda ga mešam levo-desno. Da, je li povezano s jezikom ili samo? Da, čekaj, jeste, desno. Desno, dame i gospodo, sa nama danas bio jedan od naših među najboljima, najboljim stand-up komičarima, Srđan Olman, večeras u Akademiji 28 sa predstavom Stručnjak. A inače, kad si u Bena Kibi ponovo? Utorak. Sa kojom predstavom? Sa Pravda Zolmana. Pravda za Olmana, da. To je sad četvrta, brate. Nije. Šta nam se snašlo, Pravda za Olmana i Stručnjak, to izvodim, a četvrta je ovaj što ne izvodim, Severno Pravda za Olmana. Tako je. Morate zovem se ogreben ponovo. Može. Samo da ja kažem nešto za kraj. Kaži. Velika mi je čast bila što sam te upoznao pre nekoliko nedelja, je li tako? Ili meseci, koliko je bilo u decembru, nego smo se upoznali. Kad je bila hladna zima. Kad je bila hladna zima, čuvao sam tebe Pope, čuvao sam i Milana Kalenića. Našeg sina. Milana našeg sina. I stvarno mi je bila čast što sam te upoznao i baš sam onako imao malo tremu kada sam pričao sa tobom. Odmah sam kao hteo neki vic da ti ispričam, ako i baš nije nešto dobro ni uspeo. I sad mi je drago što sam došao kod tebe i eto, početak jednog prijateljstva. Jednog velikog prijateljstva. Volim s matorcima da se družim. Ali ćerka mi je mnogo mlađa, tako da nemoj da misliš da je zbog toga. Ja sam lep čovjek i ćerka mi je lepa, ali malo. Žalim se. Lidl, super jutro, pozdravljam, čujemo se ponovo. Onaj tamo petak ili ide Sretenje, pa ćemo se sresti nekom drugom prilikom. Srđan Olman, večeras Akademija 28, utorak, Bena Kiba. Lako noć, prijatno. Ćao, prijatno. Super FM.